Evo ovako ljudi, znači, pre svega hoću da se izvinim svima koji su čekali Hearts of Iron klip i koji su čekali Europa Universalis 4 klipove i tako dalje i tako dalje. Ne mogu kažem za ljude koji su čekali Mountain Blade klipove, jer je Mountain Blade klipova bilo dosta u poslednje vreme. Ali želim da se izvinim svima vama koji ste čekali te druge igre, a nisu izlazile. Prepun sam ljudi obaveza u poslednje vreme i znao sam da ću biti prepun obaveza i zato sam i snimio jednom 4-5 klipa Mountain Blade Warband, to jest Viking Conquesta, ali nisam bio uopšte svestan da ću biti ovoliko u obavezama i to me, ajmo kažem, malo zajebalo, ali dobro, nije ni bitno. Svakako, u budući će klipovi izlaziti, nadam se normalno, ako me još ne zadesi neka glupost, tako da jednostavno da mi sad oduzima vreme. Naravno, od 20. do 25. sam bio na bukvalno odmoru od svega. Tako da posle 25. ovih 5 dana, bukvalno kad sam se vratio, bombardovanje sa svih strana, tako da bukvalno jedva sam stigao, ja mislim da od kad se vratio samo jedan klip izašao, Viking Conquest 6 i to je to, tako da bit će klipova uskoro i bit će još puno klipova. I kad smo već kod toga, zašto pravimo ovaj klip? Pravimo ovaj klip čisto da vam kažem jednu jebenu jedinu stvar, to jest više stvari, ali nije bitno. Polovinom septembra će na mom kanalu biti mnogo promjena, mnogo pozitivnih promjena. Polovinom septembra ja, Stanča, kupujem nov procesor za svoj kompjuter. Da, bravo za mene. Sad šta to znači? To znači da ja mogu da snimam Mountain Blade Bannerlord klipove. Nadam se da će Mountain Blade do tada izaći, to jest Bannerlord da će do tada izaći, i ja počinjem tada da snimam Bannerlord klipove koji će biti bukvalno vrh i mislim da ću biti jedan od retkih koji će to snimati, ali ću zato snimati stalno. Znači kao što sad gruvam tipa Mountain Blade običan što sam snimao, kao što sam snimao Warband, kao što snimam sad Viking Conquest, znači gruvat ću sve, samo što za razliku od svih ovih Mountain Blade-ova koje sam snimao do sad, Bannerlord će biti bukvalno nova igra u koju ćemo bukvalno ući, znači i vi i ja, kao novi igrači, jer će biti promenjeno. Znaćemo neke bukvalno najmanje neke osnove, ali će sve biti promenjeno i sve će biti mnogo bolje i sve će biti mnogo luđe, tako da bukvalno u tu igru ćemo svi ući kao totalni stranci, tako da ćemo se i vi i ja bukvalno upoznati sa igrom kroz moje klipove i kroz sve, tako da jedva čekam taj boom, jedva čekam sve to, tako da prosto ne mogu da vam opišem koliko jedva čekam da snimam sve to, da igram pre svega sve, ali neću, bukvalno ću se kontrolisati i neću igrati igru van YouTube-a, to jest van snimanja klipova, zbog toga što sam ja takav čovek da jednostavno ja imam taj neki hype za nekom igrom i to je nenormalno veliki hype, a da ja prosto moram da pređem tu igru ako je meni ta igra vrh. Znači, ja sam bukvalno Tomb Raider Underworld prešao za 2 dana i Tomb Raider 2013 sam prešao za 2 dana, zato što su igre na mene ostavile toliki hype da ja prosto nisam mogao da ih ne igram i da ih ne pređem. Ja sam Viking Conquest, ceo story, znači ja story još u klipovima nisam prešao ceo, ja sam ceo story prešao za jedno popodne. Znači jednostavno nisam mogao da se iskontrolišam, morao sam da odigram i da pređem, da vidim šta će se desiti. Ali kod Bannerlorda to neću uraditi, nego ću sve ostaviti da sve istražim na YouTube. Znači upalim Bannerlord, snimim klip, ugasim Bannerlord i ne palim do sljedećeg klipa. To je to. Mislim da je to pošteno i mislim da će to biti vrh. Tako da eto ljudi, čisto
to sam hteo da znate, da ću ja snimati Bannerlord. Naravno neće biti ono krekovana verzija niti bilo šta, znači kupit ću Bannerlord na Steamu čim bude izašao, znači ono bukvalno, ako ne bude izašao ono tipa, ajde kažemo neki rok tamo polovina septembra kad ću kupiti procesor, tad ću sigurno kupiti procesor, i ako do tad ne bude izašao Bannerlord, svi onda čekamo kad će izaći Bannerlord i bukvalno od tad čim bude izašao, bukvalno ono snimat ću to i najverovatnije da ću isključiti sve ostalo sa mog kanala, znači i EU4 i Hearts of Iron i ko zna šta do tad bude bilo, daleko je septembar, ali ono bukvalno isključit ću sve sa kanala i bit će Bannerlord, bit će tutoriala, bit će tips and tricks, bit će znači svega i svačega, znači bukvalno sve što je vezano za tu novu igru, bit će ono istraživanja bugova, svega, zato što želim da istražim tu igru, da je uđem u srž, da pronađem svaku moguću taktiku što se tiče vojske, jer naravno moći će i to, jer taktike znam kako se koriste i na ovom Warbandu, ali ih ne koristim. Potrebno je da, ali ne toliko, ali sam vidio da će tamo biti ono preko potrebno. Tako da eto, želim bukvalno te neke stvari da istražim i da ispitam i ne znam ono, prosto ne znam, imam potrebu da vama kažem sve ovo, ja sam mogao bukvalno da čuvam ono, ajde kažemo za neko iznenađenje, da vam ne kažem da ću kupiti ono procesor i da vam ne kažem da ću snimati ono Bannerlord čim bude izašao, bukvalno. Ja čak što više sa ovim procesorom mogu da igram Bannerlord, ali bih morao da ga igram na, mislim, ono, totalno low sve, zato što bi mi seckalo, štekalo i sve to, ali mislim da bih mogao da igram. I ako bude mogao da igram Bannerlord i sa ovim procesorom, to jest dok ne kupim nov, tamo polovinom septembra, ja ću igrati, ono, snimat ću, pa sad šta bude, bit će, ono. Tako da, bit će kupljen na Steamu, a ako bude bilo DLC-eva, bit će kupljeni i DLC-evi, i ono, ne znam, ko zna šta nas sve čeka, tako da eto, samo to sam ljudi hteo da znate i što se mene tiče ljudi, to je to, eto. Hvala svima još jednom što ste oslušali ovih 7,5 minuta, 8, koliko već mog proseravanja. Mislim je proseravanja, ali rekao sam, u 8 minuta sam vam rekao jedno 6 minuta totalno nebitnih informacija za ceo taj događaj, tako da eto, jebi ga, šta se radi, ali eto, znači eto, da rezimiramo još jednom sve ovo, bit će Bannerlord klipova, kasno jebi ga, snimam klip u 3 sata noću, zato što eto, jednostavno, tako sam u mogućnosti, bit će Mountain Blade Warband i klipova do septembra, eventualno kraće ako bude pre izašao Bannerlord, bit će Bannerlorda i bit će svega i stvari, bit će kao što sam rekao tih tips and tricks koje ste tražili, baš bila fora da to odradim za novu igru, zato što, ono, jel te, nova igra, i zato što je, verovatno nećete naći na srpskom sve ono što ja mogu da vam kažem, jel te, tad, pošto ono, tražite mi tipa tips and tricks za igru koja je stara 6 godina i za koju su odradili tips and tricks svi, ali bukvalno, eto, primer, ja ne kažem da ja ne bih da snimim tips and tricks za Mountain Blade Warband, ali snimao sam već i imate klip na mom kanalu, sve to što sam rekao za Mountain Blade važi za Mountain Blade Warband, ništa, bukvalno ništa posebno nije tu, ok, dodati su neki detalji, ali sve to sam već prošao kroz igru, ništa nije promenjeno u osnovi, da bi ja morao da pravim nešto posebno, naravno ja hoću i napravit ću sigurno u skorije vreme nešto, ali nisam nija 100% siguran šta, jer ima materijala, ali ima mnogo beskorisnog materijala, tako da tips and tricks za nove igre će biti ono,
ludilo. I verovatno ću tad početi i neke nove serijale, neke nove stvari, tako da eto. Ništa ljudi, eto, to je bilo to. Nadam se da ste uživali u ovom klipu, ako jeste obavezno ostavite like, obavezno mi pišite u komentarima šta vi mislite na sve ovo što sam ja vama rekao sad, šta bih ja mogao još da uradim i bacite taj subscribe ako već niste, ljudi, zaboli smo na 360 subscribera, a stignemo bar do 370, mislim, red bi bio. Tako da, eto. To je to ljudi, pozdrav!